Dobro, ja to poštujem. Ja ne poštuješ ti ništa. Kako da pomognem? Nikako, ne možeš tako. Pa dokazao si se. Dokazao si se koliko si spožio da pomogneš sebi. Dokazao si koliko si spožio. Na zboru u oštrenju. Pozivaš na vlaško pitanje. Pozivaš Nisam ja pozvao na vlaško pitanje. Ali jeste i problem čovaka i jedne etičke zajednice. Ma nemoj ti da radiš, provociraš. Lažete ljude. Lažete ljude, izmišljate pitanje razne. Uđi unutra, ljudi ti postavljaju pitanja. Ne da ti bežiš. Mi je previnuo, idem na sakranu, zamolio sam da odem. Moram da ga ispoštujem. Do jedna sata. Svako neko premine, na svaki zbor ti pa je to premine. Pa kako se mi ponašao. U oštrenju ti isto neko premine. Ne, vi ne razumete. Bilo, miliki. Sramota. Evo ti se ne pristoji. Nemaš poštovanja prema ovim ljudima. Nisi trebao da dođeš ovdje. Ako nemaš vremena, nisi trebao da dođeš. Ja vas molim. Ti si nepristojan. Mlaci, poletio si politički, svaka čast, želim ti puno uspeha. Ovo nije politika, ovo je život. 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 Nemoj da bežiš. Tvoj posao je da saslušaš ljude. Kada budiš bio kao mesec, a ja? Ne kao politički oponent. Šta ja? Pa ja sam ti bre ovde čoveče, svi me znaju, kako te nije sramota. I moji mali ugroženo me čoveče. Ja sam mesec. Uništio ti nam reku, ti nam uništio. Dao si saglasno sa politikom elektralu. Kako je sve, niko bez ruši. Ej, uzajte pare od rumora, treba me vas bude. Ti i mi, i ova cijela ekipa. Ja ovo ću tu pričati. Vi ćeš morati da dokažeš na sve. Sad imate vremena, za naš nema. Određene ekološke pare, dokaži, kakvi robori bre. Grad nije dao nijed dozvolu, jer su to se sami izmislili. Vika Jeliš je potpisala. Nije, nego je jeste, imam dokumenta, imam dokumenta. Ti se dereš na mene, nemaš poštovanja ni malo. Prema meštarima nemaš poštovanja. Bavi se politikom, hvala. Ajde, hvala veli. Uvek su ti otvorene vrate ko mene da dođe da razgovaramo na svaku temu, ali ne na ovaj način politiku i ovo što radite. Ne na ovaj način skriveno noći u javnosti od drugih ljudi. Tamara. Nije Tamara. Ko overava? Ajde reći. Ko je vas primio kada su pričali prvi put o problemu? Odgovorite vi meni na jedno pitanje. Onda ste došli pa ste snimali mene tajnu. Tajnu. Kad sam ja vas snimala tajnu? Kada ste bili do mene pa ste posle pravili. Nemojte pričati o problemima ljudi, a ne o politici. Ja za ovo mogu vas da tužim. Ja za ovo vas mogu da tužim. Vi se politizujete i tužite. Slobodno, ovo politizujete, koristite za vašu ličnu dobrošću. Šta politizujem? Konkretno ja šta politizujem? Ja vas pitam u ime meštana sela Privelja. Na osnovu čega se? Na osnovu čega se promociju? Zemljište, poljoprivredno zemljište, prodaje stranoj kompaniji. Na osnovu čega? Da li je preimenovano šumsko i poljoprivredno zemljište? Da li je preimenovano i na koji način? Na koji način? Ko verava te ugovore? Ko verava te ugovore? Ja vam želim puno uspeha na izborima. Zašto javno pravo stranima su nije nakon odakve ugovore? Dao si istražno pravo, nema nijedne lokacije za selo. Ti si dao, ti tvoja SNS vlast. A tvoja, bravo. Uništio si nas. Hvala, druže, ajde, i se bavi politikom. Tvojom politikom. Hvala, druže. Da te ne vidimo od 3. aprila više. Nećete imati 3% na izborima. Ajde. Hvala. Nemojte! Sam je da te vratim kad zoveš Đubretom! A ti mene zoveš rumunski magijer zoveš! Ti mene zoveš rumunski magijer! Jel imaš, jel imaš, jel imaš, jel imaš dokaze da sam ja rumunski magijer? Jel imaš dokaze? Hvala! Tužit ćemo te! Hvala! E, omladi, ili ne, politika se ne bovi sa takvom politikom. Može samo malo. Hvala vam. Hvala vam veliko. Ne znam što ovakvi organizuju stvari, onda mu rekao da razgovaramo sa narodom, a ovo neću da nam izgledu sve, ovo se pravi namenu crtu. Da. A ne, ovo to pravi. Pa, ajde. Tamar. Tamara, nemate vremena da odgovarate ljudima na pitanja. Hvala vam, Tamara. Tamara, hvala vam. Pa ide da ću za kasi. Hvala. Hvala. Želim da vidim, ja što radim. Ja sad ne mogu stiti. Znamo se to, mislim, žalostno. Žalostno, kako da... Ako hoćete se pomeriti tamo, ja ću da vam izjavu, ako se slažete. Ako ne, to nije problem. Pa neka krenu, ja onda neću vam dati izjavu, što da radim? Znači, si pravimo cirkus. Pravimo cirkus. Razapeli me s ovih publika. Ajde, dobi. Vidim te prijatno, nešto dobro. Doviđenja, prijatno. Prabacal da je stolbo. Ali mi ti prijatno da prasiti. Ma da.
A vi snimate za u live, jel? Da, da, da. E, dobro, dobro, poštovanje. Ako hoćete, ako ne, ja... Evo, sam mi telefon ukrao, prim, loš kadar, nemam pojma. Druži, staradi si, si dobro. Kako si? Zoli. Ajmo, polako. Hvala, veliko. Čekaj da stanem tu pored zeke, znam. Ne, ovo nisu, normalno samo gledaju. Ili gledaju, gledaju zeke, tako ćemo da imamo bojca. Hop, pod mene su. Ne razumem ljude da se bave, ovo je jako bitna stvar, se bave politikom. Zašto to radi sad? Znamo da je ovaj mali je politički oponent, da je ovo sve prognosi. Pitanje je život ljudi. Znači, pitanje je život ljudi, zašto sad radimo? Hajde, kad budete spremni. Šta je sad stvar? Evo Tamara, ona je ušla u politiku, ona će biti na listi neke političke. Pa što sad ovo radi? Šta pravim? Šta želimo da napravim? A mi smo dogurali ljudi daleko. Mi smo daleko dogurali za priču. Kako je bilo na početku 2019. Ovde nijedan predsjednik opštine gradonačelnik nije došao poslednjih 10 godina. Dolazi su da lažu ljudi. Vi znate 2012. kada je bila ona kampanja da su lažno otvarali crvo i tako dalje. Ovde sam sa ljudima sve vreme. Dogovaramo se sve i onda se pojave tako neki koji pravi politiku sve. Ja se žavam i jednog toga. A gledam, znate šta me samo ako... Ne kažem da nam je pogađa. Gledam obične građane koji tamo sede, naše meštane ovde, starije ljude. Oni slušaju, pokušavaju da čuju o čemu pričamo, da razumeju šta pričamo. Onda se pojave ljudi sa strane koji dižu neke tenzije. I to je bilo i prošli put. I onda kaže kako ćemo. Onda se složimo oko problema. Može da se dozvolite. Kažete kada ćete? Pa kažete. Prema je. Može. Ajmo, juče je bio sastanak u Beogradu, u ministarstvu. To ste izneli danas na zboru koji su glavni zaključci koji su bitni. Juče smo imali sastanak sa predsednikom kompanije Zeđini i sa potpredsednicom Vlade Republike Srbije profesorkom Zoranom Mihajlović. Tu su najbitnije stvari o kojima smo govorili, pre svega ubrzavanje izrade ili intenzivni rad na izradi plana posebne namene koji je jako bitan za rudarenje teritorije grada Bora, koji će se definisati obim i okvir rudarenja, definisati kako će se razvijati rudarstvo na teritoriji grada Bora u narednom vremenskom periodu, što je za sve meštane od krucijalnog značaja za grad Bor, ali boga me i za poslovanje same kompanije. Ono što je meni juče zaista obradovalo jeste završetak izgradnje nove topionice, izvinjavam se, za koju mi Borani čekamo poslednjih nekoliko godina iz razloga što će se rešiti mnoga ekološka pitanja, veliki broj investicija na sistemima prerade otpadnih voda, na preradi, odnosno na kvalitetu vazduha, zemljišta, priča koja se juče odnosila pred svega na podizanje zelenog rudnika, kapaciteta zelenog rudnika, što je za nas jako, jako, jako bitno. Vi znate da ovde u Boru imamo rudarenje 1903. Znate kako, koliko je rudnik uticao na život ljudi, ne samo ovde u Krivelju, nego na sva sela. I kapaciteti u Boru su se povećavali iz godine u godinu i mislim da je pravo vreme da se donese taj novi plan rudarenja koji je poslednji put donet 1995. godine i od tada niko nije ozbiljnije planirao. Pogotovo sada kad imamo strateškog partnera koji je spreman i koji definitivno ozbiljno pristupa izradi ovog plana, ali moramo vratiti priču na početak. Plan se mora donositi tako što će se razgovarati sa meštanima, tako što će se, kao što smo u Krivelju rešili problem i dobili podršku i predsednika Vučića i ministarke Zorane Mihajlović, razgovarali sa svakim meštanima, pitali za njihov stav, tako moramo u budući razgovarati i za Štrelj, i za Slatinu, i za Bučki, i za sva zva sela na čini teritorijama se vrši rudarenje. Meni je žao što se ovo pitanje Bora sada otvara kao politička priča, kao kampanja koja se svaki dan provlači i žao mi je kada čujem i vidim i dobijem informacije da ovde neki ljudi dolaze koji se bave ozbiljno kampanjama, odnosno organizacijom različitih protesta. Ne treba ovo pitanje Bora da napravi loše odnose, ovde živi 21 nacija koja su, evo, kad je Bora bili u slozi i razumevanju, a onda sada se otvaraju različite pitanje kao što je Vlaško, kao što je neka druga pitanja, sve samo da bi tamo 3. ili 4. marta, odnosno aprila, izvinjavam se, neko napravio dobar rezultat, a šta će onda biti sa ovim ljudima koji žive ovde? 100.000 je prosečna zarada ovde. Nikad manja nezaposlenost nije bila nego što je danas. Nikada veća investicija nije bila. Nikad se više nije gradilo i radilo na teritoriji grada Bora. 120 km puteva, 63 km vodovoda, sve ono što traže meštani mi radimo, onda se pojavi neko ko će da napravi od ovoga
nešto što nije, Bor je pristojno mesto, da žive pristojni ljudi, domaćini, vlasi su jako pristojni ljudi, Crnogorci, Makedonci, Rumuni, Mađari, 21 nacija živi, uvek je živjelo u slozi, razumevanju i poštovanju. Ne treba nam razjedinjavanje sada zbog nekih ličnih, sitnih političkih pojena. Čulo se da je ovaj, određena lokacija i da je period iseljenja 2-5 godina. Znači, ono što morate da vam kažem, da je selo kroz Borove i meštani, ali kažem meštani, ne niko sa strane, nego meštani koji ovde žive, su ispoštovali sve dogovore na velikoj radnoj grupi koju smo imali. I ljudi su jako brzo radili. Ovde je bio zadatak da se opredeli lokacija, da se naši sugrađani iz Krivelja, da im se pokaže lokacija, mi kao grad smo zajedno pomogli mesnoj zajednici, da ljudi se informišu, da daju svoje mišljenje, da se izvrši anketa, sve je to urađeno i sada je postao na radnoj grupi, velikoj radnoj grupi kojom upravlja Ministarstvo energetike, rudarstvo energetike, da ta lokacija bude definisana. Lokacija koja je definisana je obuzeta, odnosno zauzeta istražnim, a ne eksploatacijnim pravima, da se razumemo, to je velika razlika. I ono što znam, još smo u razgovoru sa potpredsjednicom vlade, da će ta lokacija biti oslobođena, naći se zakonski način kako bi se ono što su naši Kriveljani zahtevali, obezbedilo i kako bi se na taj način barem taj prvi korak potpuno rešio, a onda imamo sledeći korak, to je vreme kada dođemo u taj proces preseljenja. Prva dinamika je bila od 5 do 7 godina, mi smo uz razgovor sa vladom i mogućnosti definisanje odnosa gde bi grad radio neke poslove za državu i tako dalje, spustili na ovaj manji period u kojem ste vam prerekli. I ono što je treće pitanje jeste, što naše meštane interesuje, jeste cena, otkupa i tako dalje, to je definisano tržištom i mi tu kao grad nemamo uticaja i vi znate danas i ljudi koji, mi smo pričali na tu temu mnogo puta, ljudi koji žive u Krivelju, imate oni koji prodaju svoje zemljište, nude zemljište po nižim cenama, to je pravo svakog pojedinca, ali isto tako je i pravo svakog da traži tržišnu cenu, tržišne cene su toliko koliko jesu i kogod bude kupovao sutra po zakonu koji to definiše, morat će da isplati tržišnu cenu. Tu između ostalog čuli ste stav i predsjednika Aleksandra Vučića u nekoliko njegovih izjava, ali imate i onaj drugi deo da imate na tržištu različite prevarante, a ja moram tako da ih nazovem, to znam za rudnik gore Čukaru Peki gde je sada ovaj novi zeleni rudnik, koji su otkupljivali zemlju od naših sugrađana, da neka ne seljaka, i prodavali ih po nekoliko puta većoj ceni, a onda su lažirali cenu u poreskoj upravi. To je kriminal i to će morati da se stane na kraj tome, a onda kad treba se obara cena, oni obaraju cenu, kad treba da im se digne cena, da oni prodaju, oni dižu cenu. To su ozbiljne kriminalne radnje, za to će neko odgovarati i ja verujem da će to tužilaštvo i policija da istare do kraja, da ne bi naš običan sugrađanin bio u zabludi i da se ne bi manipulisalo njima. Da vas pitam samo, da li imate neko saznanje možda, da li se i oko Zaječara planira neko kopanje, znam da to... Da... Nemam saznanje, da. Zaista, ja ono čime se bavim jeste pitanje na teritoriji grada Bora i ono što znam jeste da smo mi ovde zaista na teritoriji grada Bora sada kao grad doneli urbanistički plan grada u kome smo definisali da na teritoriji grada Bora nema više mogućnosti izdavanja istražnih prava da bismo zaštitili naš grad. Da. Nije žao što to nije urađeno ljudi pre 15-20 godina, što o tome se nije razmišljalo, ali isto tako moram vam kažem da vrlo direktno i vrlo konkretno komuniciramo sa ministarstvom koji je zaista spremao da izađemo da pomogne na koji način i kako da se zaštite ova područja gde smatramo da ne treba da bude rudarenja. Ne može biti ceo grad rudarenje. Nažalost, to su neke prakse iz 2000. godina koji su se produžile kasnije 2004. i koji su nastavile. Ministarstvo je sada stalo u tu ideju grada Bora i ja sam sigurno da ćemo to nastaviti. I videli ste i kroz ovaj predlog rešenja za preseljenje sela Krivelj da će to ići u nekom smeru u kom treba da ide. Prosto tako se radi. Da li ima zahtjev za istražna prava? Imate. Prosto to tako funkcioniše, jel? Ali ja sam siguran da istražno pravo ne znači eksploatacijno pravo. Tu postoji zakon definisane neke obaveze koje moraju se ispune. Overa, rezervi, elaborati itd. I mnoge kompanije ne samo u Srbiji, nego u svetu, uzimaju ta istražna prava, pa ih onda vraćaju. To je neka praksa svetska kad je pitanje rudarenje. Nažalost, ili to se dešava u Srbiji, mnoga istražna prava za koje ja znam,
u predelu ovog ovde starog, koliko su vraćena, jer nisu te kompanije mogle da... Znači, to znači da u Zaječaru ako su date izdržena prava, ne znači da će i samo Kopanje biti nakon toga. Vidite, koliko se ja razumem, da se ogradimo svega ovoga, siguran sam da to ne znači, što zakon to definiše. Da li su date, ne, to vam ne mogu potvrditi, niko mogu reći. Hvala vam puno. Još pitanja. Lokacija za preseljenje Krivelja bi trebalo da bude gde? Predlog sela jeste 136, znači meštana se izjasnilo, Tromeđa, Zlot, Šarbanovac, Metovnica, jedna jako lepa lokacija, samo ću vam reći da je to lokacija još 1937. godine bila predložena, se tu gradi grad Bor. To je jedna od najlepših lokacija na kojoj je nekada kad se gradi ovdje rudnik bilo predviđeno da se gradi grad Bor, koja nikada nije zaživjela. Nažalost, vi dobro znate da su kroz decenije rudarenja uvek se pravio grad uz rudnik i evo sada imamo taj neki problem koji se nama vraća. Ta lokacija je jako lepa, tu je nekih, za sada, ako se ne varam, 100 hektara, to je informacije koje imam. Ima mnogo prostora da se neke stvari uradi i reše, a mi kao grad, vi znate dobro da smo uradili izmenu plana generalizacije i odvojili 75 hektara površine ka selu Brestovac, izgradnje stambenih zgrada, i za nas je jako bitno da kroz izgradnju tih stambenih zgrada omogućimo pre svega širenje sela van uticaja rudarenja ka Zlotu, upravo ka toj lokaciji. A drugo, vi vidite da je danas cena kvadrata brzo raste na teritoriji grada Bora i moramo pomoći da se ta cena smiri, da mladi sutra koji imaju velike zarade ovdje u gradu Boru mogu da kupuju stanove, imaju dobre plate, da reše svoje pitanje krova nad glavom i da ulaze u porodicu i da stvaraju porodice. A to samo pokazuje, dragi moji novinari, da u poslednjih, u prošlog meseca smo imali 25 beba više rođeno nego prošle godine. To vam pokazuje da je natalitet ekologija, odnosno ekonomija, sigurna porodica ide i znači povećanje nataliteta. Hvala. Još pitanja? Hvala vam veliko.